jutro! Cile se razbuđuje. Ali još bolje ćemo se razbuditi i brže ćemo se razbuditi kada budemo jeli. Zato ćemo da napravimo doručak. Može. Danas ću da napravim, to jest, hoćeš i ti da mi pomažeš ili ćeš samo da budeš tu i da postojiš? Ti treba budeš majka uskoro, tako treba da naučiš kako se pravi hrana, tako da ja ću te ostaviti u čarima učenja pravljenja hrane. Okej. Danas ću da napravim za doručak tortiljice. U suštini vrlo jednostavno, veoma zanimljivo, pa rekao da podelim sa vama. Eto, malo da imam i neki video na kanalu da bude zanimljivo, da me vidite da postojim. Kao što vidite, ovo je morning glam, jutarnji fashion yes yes lice, ali ajde da pravimo tortiljice. Kako rimujem kod tar. Za početak su nam potrebne viršle i treba da ih očistimo i da ih skuvamo. Sad ću da ih izvadim odavde. Ja sam u suštini uzela 4 viršlice zato što ću da napravim 2 tortilje cile, tu 2 tortilje meni. Pa sam uljuštila 4 viršlice. E sad, pošto imamo 4 viršlice, treba nam 4 tortiljice. Pošto su, ja sam uzela ove u Lidlu i malo su onako življe. Tako da ću malčice samo na tiganju, dok se tiganj malo zagreje, jel te? Da onako, da se onako stvrdnu lepo. E sad, šta vam je potrebno od namaza i svega? U suštini šta god vi volite. Ja najviše volim ovako, da imam pavlaku uvek. Vrlo često stavljam majonez. Ovo je jako super stvar, ovo je kao prženi luk koji smo kupili u Ikeji, tako da je vrhunski. Cile voli da stavlja šriraču, tako da ćemo u njegovu da stavimo to. I uvek stavim neko povrće, ovog puta sam uzela kisele krastavčiće i paradajz i moram da kažem da mi je Cile isekao krastavčiće, tako da hvala Cile! Šta? Šta? Kažem da si mi isekao krastavčiće. Dakle, prvo ćemo da napravimo meni ovako jednu tortiljicu. Dakle, prvo ću staviti pavlakicu. Zatim ćemo staviti majonez. Pošto sam ja trudna i ne smijem ljuto, ja neću uzimati šriraču, ali ciletu ćemo napraviti, vidjet ćete u sljedećoj. Zatim ćemo ovdje dodati viršlicu koja se prepolovila. Evo ovako. Dodat ćemo krastavčiće i dodat ćemo paradajz. Stavit ćemo sirić i ga ovako podijelim, može tu suštini sitnije ovako, na primjer, pa ovdje malo, pa ovako, kako god, i luk. Ovo bude onako hrskavo i onda mu daje jako lijep ukus i baš mi se dopada. I u suštini, ova se malo više zapekla, ali u suštini ovako sa ćoškova i prevučete i prevučete. Zapekla sam je previše. Nemojte to da radite, ali imamo primjer kako zapravo treba. Ajmo sada cijelicu da napravimo, u suštini manje više isti postupak. Stavljamo pavlaku, a sad njemu ćemo da stavimo šariraču. Tako, viršlica. Kao što vidite, počinju da se lome onako malo. Imamo krastavčiće i paradajziće. Naravno, sirić. Ovo su 4 sirići za sandviče, vi možete da stavite koji god hoćete. Tako. Ja stavljam uglavnom uz viršle zato što se onda lepo istopi od toplote viršle. I stavimo ovako lukića. Evo ga. Ostatak paradajza naravno pojedete. I eto ljudi, brz i jednostavan doručak, kad sam ja uspjela, verujte mi, može svako. Probajte, recite mi da li vam se dopada i da li ste uspjeli da napravite. Možete u suštini da dodate što god, samo je bitno da je ovo jako brzo, jako jednostavno i eto, kada nemate što da jedete za doručak ili nemate ideju što da jedete, evo, sada imate što. U svakom slučaju, hvala vam na gledanju, nadam se da vam se dopada video i mi se vidimo u nekom sljedećem klipu. Do tada, bye!
Nije sve došlo preko noći, ako vidiš samo sjaj, ako se trudiš sve će to doći, ovaj YouTube raj. Nasmeši se i uradi sve što ti srce poželi.